Dobro jutro, drugari. Srećna slava svima koji danas slave. Ja idem ovde na dve slave u Rusiji, tako da naši Srbi se ne odriču svojih tradicija gde god se nalaze. O čemu bih hteo sada da popričamo? Rusija je pre neki dan dala ultimatum NATO-u i to je, bukvalno su rekli tako, u slučaju da se NATO bude dalje širio na istok, a nema dalje nego što je Ukrajina, da će Rusija to da reši vojnim putem, i to je rekao zamenik Putina zvanično, i NATO-u i svima drugima koji su zainteresovani tu. Zainteresovani su Ukrajina, Moldavija i Gruzija. Znači, konkretno je bilo rečeno, ako se NATO bude širio na te tri države, Rusija će da reaguje vojno. Rusija je objavila preključe, znači, zahteve koje su postavili NATO, ti zahtevi su bukvalno nerealni. Šta se meni čini? Zato što sve što Rusija priča treba uzimati u obzir, zato što nije to isto kao kad blebeće neki tamo političar, kao što je ovaj ruski agent koji radi kao ministar inostranih poslova Nemačke. To je naravno šala, pošto niko nije uradio više za ruski gas u poslednjih 5-6 godina koliko je uradila ministar inostranih poslova Nemačke, jer posle njene izjave gas je poskupeo, bož sačuvaj, sad je skoro 2000 dolara. Rusi samo trljaju ruke i mole se da takvi političari još više pričaju tamo. Stvari su postale mnogo ozbiljnije, znači ovde je privedena gotovnost raketne jedinice, i svi se spremaju za neki rat. Kakav rat, da li će doći do njega, da li će te pripreme ruske armije da utiču na zapad, da reši da se ne širi dalje na vastok, znači to je na teritoriju Ukrajine, Moldavije i Gruzije, vidjet ćemo. Međutim, stvar je postala ozbiljna, zato što tamo, ja ne znam, mislim da je 6 tačaka, i svih ti 6 tačaka su takve. No, možete ih naći verovatno u novinama, ako ne možete napišite, ja ću kad se vratim sa slave probati sutra da vam to nađem i kažem tačno šta je Rusija tražila. Međutim, one su sve takve da je to takav ultimatum NATO, ako ih NATO ispuni, znači posrali su im se Rusije na glavu u bukvalnom smislu te reči. Tako da se sprema nešto jako ozbiljno. Što se tiče situacije na Donbasu, tamo su takođe svi u pripravnosti, pošto niko ne veruje tome što je Biden zamolio predsednika Ukrajine da provodi minske dogovore. Znači, njima ti minski dogovori su jedan demoklov mač koji stoji i samo čeka trenutak kad će op i ode glava Ukrajini. Najjednostavnije je rešiti stvar tako što bi predsednik Ukrajine i predsednik Rusije seli razgovarali. Predsednik Putin je, kad je Vladimir Zelenski postao predsednik Ukrajine, rekao veoma prosto. Znači, možete doći u svako vreme u Moskvu i možemo da pričamo. Imaju dve stvari o kojima nećemo pričati nikad. Znači, to je da se Krim vrati Ukrajini, zato što je to ruska teritorija, i druga je razgovarati o pomoći koju Rusija šalje narodu Donbasa. Znači, finansijska pomoć, prodovoljstvena, hrana, voda, sve to šta im je tamo potrebno. I posle toga je predsednik Ukrajine počeo da preti predsedniku Rusije ratom, ministar armije Ukrajine je rekao da će uskoro ukrajinski tenkovi da se vozaju po Krasnoj plošadi u Moskvi, po Krasnom trgu, da će on na tom tenku tamo da se vozi, mnogo takvih stvari, da jednostavno predsednik Putin je rekao, znate šta, deco, vreme igri je završilo. Posle toga je napravljen normanski format, to je format gde učestvuju Nemačka, Francuska, Rusija i Ukrajina, i tamo su se dogovarali da se sprovedu neke od tih dogovora koji su tamo napravili u delo. Ja sad ne znam tačno šta je trebalo. Trebalo je da se razvedu vojske na svega dve tačke, znači armije, da izađu sa te dve tačke sa fronta, da tamo bude siva zona. Ukrajina to nije ispunila.
zamenjeni su zarobljenici s jedne i s druge strane, ne u količini koja je dogovorena. I onda su predsednik Zelenski je tražio da se napravi nova normanska sreća, da dalje razgovaraju, međutim Putin je konkretno rekao kad ispunite ono što smo se dogovorili na prvoj normanskoj sreći, tada možemo da pravimo neku drugu. Do tada nema ništa od toga. Tako da je situacija mnogo ozbiljna po tom pitanju, kako će se to sve završiti, Bog zna. Znači, Ukrajini takođe je hitno, hitno potreban rat. Zatvorili su jednu, još jednu u nizu termocentrala koje su radile zato što nemaju uglja. Njihov ministar ekonomije je tražio da u seoskim domaćinstvima se odreknu uglja i odreknu gasa, da počnu da, kako to prevesno srpski, bukvalno goveđu balegu da je ostavljaju da se osuši i zatim sa njom da lože peći da bi mogli da se ogreju ove zime. Problem sa gasom je veliki, znači Rusija se već počela igrati s njima. Zašto? Zato što su Poljska i Ukrajina su tražili, u stvari tužili su Rusiju sudu, tražili su da se ukinu svi dugoročni ugovori koje je Rusija imala sa njima, da se oni jednostavno da više ne postoje i da se pređe na kratkoročne ugovore o tranzitu gasa. Nadali su se da će tako više da zarade, međutim šta sad Rusija radi? Prvo su Rusi pravili te ugovore na mesec dana i onda kad su još više počeli Poljaci da se prave blesavi, Rusi su rešili da prave ugovor svaki dan. Znači oni zakupljuju tranzit gaza kroz Poljsku dan za danom. I to je opet dovelo do poskupljenja cena na gas pre 3-4 dana, zato što znači treba do 6 ujutro. Znači za sledeći dan, 6 ujutro, Rusija mora da pošalje zahtev, Poljaci njega odobravaju i Rusi im pošalju pare za tranzit za taj dan. I obično su to radili uveče, međutim pre 2-3 dana uopšte nisu zakupili ni jedan kubni centimetar gasa da bi išao kroz Poljsku i to je podiglo cene na gas na svetskoj berzi za još 200 dolara. Tad je cena gasa otišla na 2000 dolara za 1000 kubnih metara gasa. I sad Poljaci se žale zašto Rusija ne uzima na mesec, dva, tri, na pet, a Rusi im kažu, drugari, pa vi ste tražili da budu kratkoročni ugovori. Evo, ovo je najmanji kratkoročni koji možete da dobijete. Tako da, Ukrajina je tipa kupovala gas iz Evrope, u stvari su oni uzimali gas koji je prolazio kroz Ukrajinu u Evropu. Međutim, sad kako su smanjeni tranziti, oni ne mogu više da uzimaju taj gas, njega jednostavno nema. I pretim kolaps energetski i kolaps po pitanju grejanja. Kako će to sve da se završi, Bog te pita, ali jedino što je sigurno, to je da oni moraju da uvedu ratno stanje, inače će narod da izađe na ulice i tamo će da bude haos. Haos, zašto haos? Znači, to nisu protesti kao što su u Beogradu i ne znam nija gde. Trenutno po danima ukrajinske armije, sa fronta je nestalo oko 5 miliona strelkovog oružja. Znači, to su uglavnom duge cevi, automati, snajperske puške. 5 miliona, to je jedna ogromna količina naoružanja i kako će se to sve tamo završiti, vidit ćemo. Uglavnom, ja ću se truditi da vas obaveštavam sada čim nešto novo bude, znači neću zapisivati video čisto nešto da bi pričao, nego čim nešto bude novo. Znači, najnovije je ovo sa NATO-om i meni se čini da je taj, to nije ni zahtev, to je ultimatum Rusije NATO-u, znači, u bukvalnom smislu, ako ne budete ispoštovali ovo što smo vam rekli, mi ćemo vojno da sprečimo da se NATO širi dalje. Kako će se završiti, ne znam, međutim, čim bude nešto novo, ja vam javljam. 20. je taj sastanak što sam pričao u vezi državljanstva za naše ljude, ja ću izneti svoj predlog, pa ću vam malo tamo 21. pošto je to već uveče 20. 21. ću vam reći o tome
o čemu smo pričali. Rezultati će naravno morati da se čekaju, vidit ćemo. Toliko za sada, drugari, sve najbolje, svima sretna slava, koji slavite, vama koji idete na slavu, sve najbolje, lepo se provedite. Vidimo se.